uvaženi gledaoci, o značaju i potencijalu matičnih ćelija za zdravlje čoveka u emisiji Budućnost na planeti. Razgovaram sa organskim tehnologom Dragoslavom Pantićem. Gospodine Pantiću, dobrodošli u studio Zdravlje televizije. Tema jeste široka i sad gledaoci mogu se zapitaju kako jedan organski tehnolog nama može da objasni potencijal i značaj matičnih ćelija za zdravlje čoveka. Međutim, vi već godinama, da ne kažem decenijama, pratite tu temu i na neki način promovišete, asistirate i tako reći ste neformalni portparol naše poznate naučitnice Zorice Kojić-Beker, koja je na tom polju predstavila pre nekoliko meseci veoma važno otkriće. Pa u neku ruku je tako, a i generalno, kroz moju edukaciju, ja sam imao dotične tačke u studijama gdje su bili biohemije, hemija, razni biološki substrati koji su igrali. Naravno, ne u ovom domenu, jer je Zorica bila, se usko specijalizovala polako kroz svoj težak rad, gdje je dominantna bila koncentracija na istraživanje oko raka, gdje je ona počela u Heidelbergu, na univerzitetu, gdje je i doktorirala i gdje je to nekako išlo nekim svojim putem, širilo se, pošto su to uglavnom multidisciplinarne studije u kojima se morate baviti u tako složenim stvarima. Ne može se čovjek fokusirati samo na jedno. I tu učestvuju razni. Ja nisam imao nikakvu formalnu učešće direktno u tim. U istraživanjima samim. U istraživanjima nikako. Ali ste pratili ceo to? Ali mi, da. Pratio sam i mi smo se imali kontakte. Ona je jako komunikativna osoba i jednostavno ja sam pokazao interes da se to na neki način aplicira i u našoj zemlji, jer je to stvarno nešto što je od toliko strateškog značaja za ceo svet, pa i za našu zemlju. A za ovu priliku ja mogu da kažem, naravno, ja ću malo da se dotaknem. Kažem za početak, značaj i potencijal matičnih ćelija. Da, malo ću ukratko, jer ona je već dovoljno i ona je daleko ispred svim nas u saznanjima oko toga, tako da je jedan samo radi šire gledališta koji nije verovatno gledao prvu emisiju sa vama. Da, samo objasnim gledalci da smo mi sa našom naučnicom, da bi mi znali koji je to potencijal za Srbiju i da se vidi šta je u ovom trenutku, u drugom delu, šta je to u Srbiji, zašto to nije za sada uzelo neki... Primjenjeno, da. Ne samo primjenjeno, nego da je bar startovalo neki način da se to verifikuje, ta njena saznanja, da se i informiše javnost adekvatno, posebno stručni deo javnosti, jer to je, ja ću ponoviti, u svetskim razmerama i daću neke primere kroz ovaj razgovor, kako je ta ideja, taj posao, ta istraživanja imaju vrhunski strateški značaj u svetu. I to su posljednjih, da ne kažem, ajde čak meseci, neki naši profesori koji su boravili u inostranstvu na najmoćnijim klinikama koji se bave tim istraživanjima, sami su uverili da je to na nivou najviših strateških, bezmalo vojnih interesa. Ajde ovako, da bi objasnili gledalcima, da kažemo šta je to doktorka Zorica Kojić-Beker otkrila kad je reč o matičnim ćelijama? Pa evo ovako ukratko. Matične ćelije kao takve se koriste već dugo. Preko 40 godina mi znamo onaj slučaj gdje su naši ljudi koji su radili u Vinči, bili ozračeni pa su išli u Pariz, u Francusku da primene terapiju. Dobar deo njih je izlečen tim. Pa jedan deo jeste, jedan deo nije. Znači, one se primenjuju u delu koji se odnosi na takozvane zrele matične ćelije. To znači za probleme bolesti krvi, koštane srži i tako. To je taj segment gdje su uključile leukemije, autoimune bolesti krvi,
razne i tako dalje. Tu ima jedan spektar bolesti koji je tretiran do sada i to se radi i kod nas sada. Tako da to nije u potpunosti zamračeno polje, ali s druge strane vi ne možete druge stvari osim tih stvari o koje sam spomenuo. Znači sad smo prešli na jedan drugi da te pluripotentne, takozvane matične, imamo, to su ćelije koje, od kojih možete da napravite bilo koje od 220 tkiva koje naš organizam ima. Znači vi možete od jedne opšte ćelije, određenim postupcima i organizmu se to najčešće i pravi, da napravite bilo koju ćeliju, bilo kog tkiva, odnosno organa. Samim time možete da reparirate oštećene delove, možete da čak potencijalno i zamenite dobar deo, odnosno da lečite ljude od najsloženijih bolesti koje do sada školska medicina nije imala mogućnosti da reši. Tu je sada šta se događa na svetskom polju. Mi imamo dva načina, znači da dobijemo te ćelije iz... mi ih imamo, znate, u organizmu. To su ćelije koje se praktično dobijaju iz sopstvene krvi. Ona kod nje, da. Ona je... Ako pričamo o istraživanju doktorke Kovač-Becker. Jeste, jeste. U čemu je razlika? Do sada mi imamo embrionalne ćelije od kojih... matične ćelije, gde se najčešće sada, koje su najinteresantnije trenutno, jer od tih ćelija možete da napravite bilo koju ćeliju. Ali kako ih dobijate? U svetu se one uglavnom su problematične zato što embrionalni iz etičkih razloga, pod jedan, a zatim, zbog bezbednosti pacijenta, one se primenjuju, ali nisu dovoljno bezbedne. Iz etičkih razloga mnoge zemlje su zabranile to, jer je to živa substanca, to je embrion, to je... Novi život. Novi život. To mnoge crkve ne dozvoljavaju i mnoge vlade gde to imamo uticaj i tih faktora. Ne sve, čak ni u Evropi, Engleska recimo, u Americi, to se radi. U Španiji, u Nemačkoj, u Italiji, to je veoma problematično i... imate veliki otpor i naučne javnosti, a naravno i političke javnosti. S druge strane, gde god imate situaciju da su se primenile, aplicirale embrionalne ćelije, one su generator određenih tumora. Tako da tu imate opasnost po... pacijenta da je mogućnost... Kao odnos produkt nekde, lečenja ili... Da, bome, kao posledica, jel je takvu sposobnost, takve karakteristike te ćelije uglavnom imaju. I kao treći, jedan od izvora je, to je sada jako moderno i sad vidim da se pokušava i u Srbiji to da aplicira, to su takozvane sopstvene ćelije, ali iz pupčane vrpce. One su relativno... Tu imamo čak i banke matičnih ćelija. Banke su jako popularne i ljudi gaje velike nade u to, ali tu su dva problema koje se javljaju. Jedan od problema je što je prvo to mala količina. Kod matičnih ćelija je jako teško dobiti odgovarajuće broj ćelija koje su potrebne za određenu terapiju. To obično ide po kilogramu telesne težine? Po kilogramu, uglavnom neki proseci za neku terapiju idu. Mi smo ovde dobili, da kad smo bili sada u poseti po Srbiji, u nekim institucijama, tretira se oko 2 miliona ćelija, ali se nama reče... Po kilogramu telesne težine? Pa da kažemo za jednu terapiju sada. Generalno jednu terapiju, da li će to... To je neka, da kažemo, jedan standard koji možemo da kažemo, ajde... Doza. Doza. Praktično jedna doza. Jedna doza, da. Mi smo dobili informaciju u institutu za majku... Vrpci miliona tih ćelija? Nema ni miliona. U pupčanoj vrpci maksimum, u izuzetnim situacijama se dobija 200.000 matičnih ćelija.
a neki prosjek je oko 100.000 matičnih ćelija. U stvari, strašno malo ima matičnih ćelija i u krvi. Nešto više ima u kostanoj srži. U krvi imate na svakih, da kažemo, 100.000 ćelija krvi. U krvi koja je... do imate, ajte... Očigledno su tu skučene mogućnosti. Da, do 10.000, jedno na 10.000. I to nije dovoljno za lečenje. I to znači, to traži se mnogo, mnogo, međutim, mnogo. Međutim, doktorka Kojić-Beker je, imala revolucionalno otkriće proteinaca koji rešava taj problem. Ona je našla je metod da iz sobstvene krvi, koji smo rekli sada da jako malo ćelija ima. Nedovoljno, očigledno. Nedovoljno. Da može da se aktivira... je određenim proteinom koji svaka matična ćelija ima. To je jedan jako složeni protein koji je bilo jako teško prvo pronaći generalno, da mu definiše čovek strukturu, jer je jako složena struktura. Očigledno su otprilike... decenije istraživanja. Da, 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 da. Desetine, skoro desetak godina je samo... da se izdefiniše struktura, ne kako funkcioniše, ne kako radi detaljno, nego samo da se struktura izdefiniše, jer tako složene proteine, kao što je taj protein koji je ona izdefinisala, odnosno strukturu mu pronašla, po njenoj proceni ima samo 3 u našem organizmu celo. Znači, prvo je teško, kako da kažem, njena incidenca da se naiđe na taj protein. Ako ga svaka matična ćelija ima, jer ga nema mnogo na samoj membrani matične ćelije, onda imate situaciju da traži se mnogo, mnogo rada, mnogo, mnogo supstrata, mnogo velike količine krvi da vam prođu kroz laboratoriju da bi vi dobili... takav rezultat. Substancu koju možete da istražujete, znači da radite na njoj, jer je to jednostavno u toj šumi ne vidi se, nema je, mnogo malo je ima, tako da to je bio jako mukotrpan, težak, težak posao, da bi posle sledećih 10-15 godina se utrošilo na šta on radi, kakav je mehanizam, šta se događa. Kako funkcioniše. Kako funkcioniše. To je izdefinisano i to je... Zašto su ti rezultati doktorke Zorice Kojić-Beker za širu javnost kolosalni? Pa znate šta, vi u suštini vam ne trebaju ni banke, postupci koji su... Banke matičnih ćelija. Banke matičnih ćelija, na to mislim, da. Postupci koji se primenjuju trenutno u svetu, i kod nas se ljudi pošalju u inostranstvo i tako dalje, postojeći postupci su strašno skupi. To su desetine, stotine hiljada evra. To su stotine, to je ispod stotine, 150, 200 hiljada evra je skoro nemoguće. One koje sam ja upoznao, slučajeve, nemam ja neki veliki broj njih da imam neku evidenciju, ali slučajno sam upoznao nekoliko takih slučajeva, to je sve bilo reda veličine oko 300.000. Naravno, nažalost, to su sve bili neuspešni slučaje, pored svih tih utrošenih para. Naravno, to je jedna ogromna mašinerija koja radi. To je nešto strašno veliko, jako je teško to promeniti i zaustaviti, znate li. Međutim, ovi rezultati? Ovo je toliko, kad vi dobijete od 30 ml krvi, 30 do 40 ml krvi, koja je količina krvi koja se obično daje za najobičniju analizu u svakoj vašoj poseti. Kad radimo krvnu sliku? Kad radimo krvnu sliku, onu redovnu, da kažem. Kad vi od nje dobijete u proseku 2 miliona, a sad ću vam reći nešto što je prošli put... Taman za tu jednu terapiju. Nije ni doktorka rekla u vašem razgovoru sa njom. To ide i do 6 miliona. Mi uzimamo za prosek, odnosno ona uzima da je prosekno oko 2 miliona u proseku matičnih ćelija dobijete iz te male količine.
Znači, praktično iz te jedne male pruvete vi već imate dovoljnu količinu i to pluripotentnih, znači onih najkvalitetnijih ćelija za taj posao, koje možete da usmeravate, koje već nisu odlutale negde u svojoj diferencijaciji, vi imate 2 miliona ćelija. To je praktično jedna terapija. Da ne kažem da vi možete neograničeno... Od jedne ili pola epruvete krvi, je li tako? Tako je. Dobijamo obzirom koliko se daje jedan u jednoj, kad dajete kao dobrovoljac krv, to ide do 500, do pola litre, da, 500 mililitara. Tako je. Znate, onda možete da zamislite koji je to potencijal. Vi ste praktično neograničen, svaki čovjek je neograničeni izvor svojih matičnih ćelija. Nije to što je broj samo u pitanju, nego to je kvalitet koji ne izaziva stravične probleme u autoimunom sistemu, odnosno vi imate imunološke reakcije stravične... Lečimo se sopstvenom krvlju. Krvlju. Sopstvenim matičnim ćelijama. A nemate prateće probleme kod svih... Odbacivanja i tako dalje. Odbacivanja, vi nemate probleme gdje kad donori se ukrštaju, gdje dolazi do velikih imunoloških reakcija, najčešće jako teško naći. Jer samo oko 20% pacijenata i u ovome što se radi može u proseku da nađe sebi donora. Vi ne možete da kažete sada imamo donora za svakog čoveka. Nemamo. To je nemoguće, da. To je nemoguće. A kažem, ako možemo svi ili svako od nas da se leči pomoću sopstvene krvi, to onda prvo otvara brojne etičke i duhovne dileme koje prate upravo lečenje tih matičnih ćelija. Pa ne, etički, tu se briše etički problem. Jedino etičkog problema, kod svih drugih imate etički problem, jedino etičkog problema nema kod pupčane vrpce ako vi materijal koji se inače baca. Pupčane vrpce se do sada su se bacale. To je materijal koji je išao iz bolnica. Znači, tu nema etičkih problema. Tu ima drugih problema. To je znači broj ćelija, što smo rekli, i pošto ne možete da regulišete sa tim brojem, onda morate da tražite donore. Kad ti teško naći donore, imate problem odbacivanja, imate problem da morate da te pacijente kljukate raznim lekovima. Lekovima, da bome, da umete da u suštini supresiju svih imunosupresore, da ih kljukati imunosupresorima i tu je veliki, veliki problem. Veliki rizik, da. Veliki rizik. Ja želim samo da naglasim ovdje, to što vrlo često imate jedan broj javnosti, kaže, pa dobro, ako mi sada tako proliferujemo u velikoj meri te matične ćelije sopstvene krvi, da mi nećemo da uđemo u zonu nekih potencijalnih nekontrolisanih liferovanja i da dođemo u kancerogenu zonu. To je opasnost. Nema, zato što se istovremeno aktiviraju i supresori i potpuno je kontrolisan proces. Prirodnim putem. Prirodnim, odnosno da. Dižu se svi drugi elementi koji kontrolišu da to ne ode preko one granice neželjene. Znači li to? Sada nije bilo problema u analizama koje... I tim laboratorijskim uslovima. Laboratorijskim, odnosno u B. Pošto ona je najvećim delom došla do B nivoa, imate A, B, C, znači prvo je laboratorijska čisto, drugo je na mišovima, na živim substratu i treće dođete u kliniku. U kliničku praksu. U kliničku praksu. Znači li, ako bi se ta ova metoda doktorke Zorice Kojić-Beker šire primjenjivala i ujedno i značajno pojeftinjenje lečenja ljudi, upravo on... Ako se osnovno njih desetine i stotine hiljada evra, to je tek frapantno. To je tek frapantno. Ta razlika... Značajno bi se snizili troškovi. Ma to ne samo snizili troškovi. Ja ću još jednu stvar sada da izvedim koja... Doktorka je svoje skromnosti nije tela masu stvari da govori prošli put. Pod jedan. Danas kad bi neko preuzeo da kaže, hoćemo to da radimo. Krenut ćemo tim putem. Imamo jedan pokazatelj, dobar smer, radit ćemo.
da dođe do ovog nivoa gde je sada doktorka, bilo koja svetske laboratorije, svetske bolnice, trebalo bi u proseku najmanje 10 godina rada da danas krenu. Pod uslovom da se ide idealnim tokom. To ne mora ni idealnim, ali to je potrebno. Ne bi mogli da se... Treba vremena. Treba vremena. Znači, možemo da zamislimo pod jedan koliko je to povoljna pozicija za našu zemlju, za naše zdravstvo, za našu ekonomiju. Da li to možda bude, odnosno da postane nacionalni zdravstveni i naučni projekat? To ne. Upravo to. To je prvo, ja tvrdim, planetarni projekat u skladu sa imenom vaše emisije. Budućnost na planeti. Da. Ovo to je stvarno planetarni. U ovoj situaciji niko ne kaže da se neće možda u nekoj dalje budućnosti doći do metoda još dubljih, još suštastvenijih u priči. Efikasnijih, bržih. Ma naravno, znate, uzmite da... Verovatno će taj razvoj biti... Sve će se najverovatnije jednog dana da ćemo masu stvari moći da kontrolišemo putem vibracija, energija i tako dalje, jer to je u suštini. Mi se bavimo jednom materijom, ovo je za sada živo materijom. Stvari se menjaju. A koje se pokazuje interesovanje za ovaj projekat doktorke Kojić-Bekir? Znate šta, njen projekat je na neki način srećno ušao u priču. Mnogi su pokazali i neki Nobelovci i tako dalje, to iz Nemačke. Gde inače doktorka i živi, je li tako? Ona živi u Heidelbergu i radi u Heidelbergu. Mnogi su pokazali i neke zemlje, ali je to praktično šira javnost je saznala sa svim na neki način slučajno preko Ruske akademije nauka. Ruska akademija nauka je negde pronašla njene radove, zainteresovala se, pozvala je, održala je... Tačnije, to otkriće je tim putem stiglo do naučnih krugova. Do zapadnih naučnih krugova. Da. Preko ruskih do zapadnih naučnih krugova. Da. I to, da kažem, malo igrom slučaja, jer oni su odabrali kuća koja se bavi editovanjem i objavljivanjem najboljih naučnih tekstova iz raznih krajeva sveta, odabrala je jedan i taj iz Rusije, ne znajući koje implikacije će sve da ima, i tako je prodrlo na zapad, jer nisu hteli naučni časopisi da objavljuju taj rad. Jer je to suviše... Klizav teren, što bi rekli. Suviše to, veliki su interesi upleteni u celoj toj priči i oni su pokušavali da to malo prikriju. Međutim, ta otkrića su prihvaćena u naučnim krugovima i istoka i zapada. Ako sam ja dobro razumio. Ona, znate šta, interesantno je da sada potraga za njenim predavanjima, interesovanje je dominantno u ovom ostalom delu sveta. Čak i direktne interese su pokazali vlade Izraela, Turske, Rusije, zovu iz Kine i tako dalje. Ali ona je jedan čovjek koji radi u neverovatno teškim uslovima. Ona je prošla Golgotu, jedan težak, 35 godina, da kažem, krvavi rad. To je nešto neverovatno. To bi mogao da se snimi film o mukama njenom životu i radu. Druga stvar, ona je propatila mnogo, jer je toliko, i to je ona preskočila u svojoj priči namerno, nije htela da se hvali. Ona je čovjek koji je toliko odana i toliko veliki patriota. U sred Nemačke je sprovodila akcije u trenucima najžešćeg bombardovanja, pravila demonstracije, donosila pomoć ovde. I ona je zbog toga kažnjevana. I se ona trpila pritiske. Znate zašto? Ona nikog nije terala da izađe na demonstracije protiv bombardovanja, ali su sami studenti, poznavajući je, kakav je onaj kvalitetan i kompleksan profesor, koje sve ona oblasti pokrivala tamo,
Studenti su sami joj se pridružili. Naravno, to je bio šok za njihovu javnost i onda su to odmah prekvalifikovali kao da je ona pozvala i animirala studente da izađu. To nije istina. Nijedan od tih studenta nikada, svi su izjavili da to nije tačno. Su dobrovoljni. Da su dobrovoljni. Došli smo do kraja ovog našeg razgovora, gospodine Pantiću, i predlažem da ovu našu priču završimo sa pitanjem koje je malo preostalo nedorečeno, a to je kako i da li ovo otkriće može da postane nacionalni, zdravstveni i naučni projekat Srbije. Ja sad moram za kraj da kažem sledeće. To je nekako, ovo jeste sve malo brzo i ne može čovjek da... U tih 30-ak minuta se ni da kaže, ali može da se dotakne važnih stvari. Ali doktorka je bila u maju mesecu u Srbiji i delimično uz moju pomoć mi smo se prezentirali, mi smo hteli da prvo prezentiramo stvar državnim institucijama. Prijavili smo se, molili smo za prijem kod ministra zdravlja. Bili smo u nekoliko institucija koje se bave u neku ruku sa ovim stvarima i pokušavali smo da tu stvar isprezentiramo i išli smo i u razne udruženja koje su životno zainteresovana za ovo pitanje. Za otkriće. Za otkriće, da. I to vrlo, vrlo sa velikim mogućnostima da određene stvari podstaknu da se u ovoj zemlji primeni. Rekli smo da je ovo jako malo sredstava u odnosu na ovo, znači ekonomski, jedan malo je ulaganje u odnosu na ono što bi se dobilo. To je prosto neverovatna razlika. To je neverovatna. To kad čovjek bi izveo tačno sad računicu, ja neću da toliko bombasto to deluje, da vam kažem da je to potencijal od nekoliko milijardi evra. Jer to ne možete dobiti, to u svetu nema. Drugo, to je politički strašno važno za ovu zemlju. Jer vi menjate status kad ste vi potrebni u svetu, kad ste vi lider u jednoj tako važnoj strateškoj oblasti, a rekao sam koliko smo godina ispred sveta, onda to je treba vrlo veliku pažnju posvetiti tome. Tražiti određeno razumevanje. Ja sam očekivao, i ja mislim da i doktorka to očekivala, da neko interesovanje stručne javnosti, ne da se to prihvati, nego da se uzme, da se napravi jedan tim na nivou... Da se da šansa tom projektu. Da se izanalizira projekat, da se iskoristi njeno prisustvo i da se postave adekvatna pitanja i sve nedoumice da se reše. Jer doktorka to ima sve dobro obrazloženo, sve dobro izanalizirano, sve za naučne krugove i užu i širu stručnu javnost. Naravno. Na tom nivou. Naravno. Znači, to je jedna i mi smo tu malo, da vam kažem, iskreno razočarani. Kad ste pitali ko je sve za internet, pa ću da vam kažem da je turski, recimo, ministarstvo zdravlja, turski ministar lično tri puta pozivao i do ona je dolazila u Ankaru. Čovjek je dao državni značaj. On je sačekao ispred ministarstva, uveo, u ministarstvu je bila srpska zastava, s druge strane je turska. Celo stručni deo ministarstva je sedeo da bi ona održala predavanje. Da bi kasnije zamolio da se održi predavanje na nivou svih relevantnih stručnjaka iz cele Turske, iz svih oblasti, dali su joj mogućnost da poseti sve institucije koje su fantastične u Turskoj, su toliko dobro opremljeni, njihovo zdravstvo je, bar koliko mi je ona rekla, nešto vrlo, vrlo zapanjujuće na kom visokom nivou. U smislu opremljenosti, ne govorimo sada šta sve oni radi. Dobro, oni imaju američku tehnologiju, znamo da njihove bolnice izgledaju kao da su Amerike. Izrael takođe, znači sve, vi znate koje Izrael pare ulaže u sve to. Tako da su zainteresovani svi. Onda ne vidim zašto bi ovde bila tolika nezainteresovanost.
Samo da se informišu ljudi. Ne traži se ništa. Samo da se pruži prilika da se to kvalitetno informiše, da bi došli onda do nivoa konkretne razrade šta i koliko. Mi smo otišli u Institut majke i dete da bi na predlogi ministra Lončara da vidimo, jer nismo mogli tačno odgovorimo koliko sada para treba da bi se to startovalo, znate. I onda smo došli do situacije... Da bi taj metod se uveo u kliničku praksu. Da. Ma ne odmah u kliničku, nego da, uvođenje u kliničku praksu. Jeste. Korak po korak. Korak po korak. I mi smo dali prognozu, doktorka je dala prognozu da je to moguće praktično za 6 meseci da dobite verifikovanu metodu. Što znači da imamo prve izlečene pacijente? Pacijenti ćete imati i ranije, nego dovoljan broj izlečenih pacijenata. Vi od prvog sekunda lečite pacijenta i oni kad su u fazi tog eksperimenta, oni se leče, oni bi se inače lečili, samo nekom drugom metodom. A vi odmah imate pacijenta koji se leči, znači taj trošak nije direktno trošak, jer u totalu 100% da ide u bunar, pa tek ćete kroz 6 meseci da dobijete. Samo uvođenje novog metoda, da. Samo uvođenje novog metoda i doktorka je mislila da uz neke napore i neku edukaciju kadrova u Srbiji koja bi išla relativno brzo, da bi za 6 meseci mogao taj prvi korak gde smo mi najdalje otišli, gde mi imamo najviše iskustva. Jer to samo praktično i radi se. Tako da... Zamislite vi samo te uštede, pa dalje. A zamislite vi koliko bi bilo razvijeno, da kažemo, da ne kažem taj medicinski turizam, nego ljudi bi dolazili iz celoga sveta kad bi se pročao. Jer ta metoda mora da se radi u bolnici. Ne možete vi to da napravite pilulu, pa da kažete sad ću ja to da prodam. Da se izvozi. Da se izvozi. Mora da se dođe. Mora da se dođe. Znate. Znači, to je automatski širite jednu oblast koja diže ekonomiju neverovatnim. Multiplativni efekat ima. Da, tako je, tako je. Imate multiplikacione elemente koji šire to do neviđenih. Ja ne bih pričao da je to stvarno na nivou u neko. Kad sam ja svojevremeno pričao, izvodio neku računicu od koliko bi to za godinu, dve dana već imali neto efekat toga, da ne računam uštede naše, ne da računam zdravlje, i dece, i ljudi, i svega ovoga što je strašno. Praktično nema granice. Nema, to je toliko moćno da se ja povremeno pitam zar je moguće da se to ne vidi tamo gde treba. Gospodine Pantiću, s ovom porukom ćemo i završiti naš razgovor. Nadam smo se da će biti više sluha i razumevanja i za otkriće i za uvođenje tog metoda u lečenje. Vama hvala na vremenu koje ste odvojili za našu televiziju. Hvala i vama, hvala i vama. A gledocima hvala na pažnji i molim vas da ostanete uz program Zdravlje televizije.